voleo da radi. Je li tačna ta priča, mislim, možda priča se o tvojoj baki se priča i to, ali o toj sahrani, dosta je fama da je on, naravno, volio svoju majku, ali da je bila komična scena na sahrani kada on plače za svojom majkom, najnormalnije plače, ali toliko je bio popularan, toliko je u očima ljudi bio samo duhovit, samo smiješan u stvari, da je nepojmljivo da on plače. Što se desilo zaista na toj sahrani? Pa znaš šta, nije bilo baš tako. Pa zato pitam. Da. Jesu ljudi se onako, mislim, smeškali, ipak je to sahrana. Sestre rođene njegove, moje tetke Staka i Nada, počele su da plaču, onako malo da nariču, znaš kako se voli to u Srbiji. I sećam se da je otac stao i rekao, vas dve, ako nastavite da kukate, ja u kola i za Beograd. Ili tišina, dostojno da sahranimo majku, ili ja odam. I onda su se svi smirili i stvarno sve je bilo... Onda je to neko dodao... Dodao je neko, a ja sam ti poneo, ali mislim, ne znam da li ima vremena, da li sad možda i... Šta? Tada pročitam jednu priču koju je Ranko Munitić, kratka je. Može. Pa ima jedno 5 minuta. Ajde. Ti znaš najbolje. I da završimo s tim. Možemo, ljudi gledaju. Pa pazi, kraj je sedmice. Pa dobro. Šta treba? Sada će mi pustiti dnevnika nekih 15 minuta gdje ćemo malo otrova politike, jednu dozu, malo optimizma, malo osjećanja. Ovo je lepa priča. Ja sam pričao Ranku Munitiću kad je pisao knjigu o ocu. I on se oduševio, kaže, napiši ti to, a ja ću da dodam komentar. To je, ja mislim, maksimum 2, 3, 4 minuta. Ja ću ubrzati čitanje. Inače, priča je u knjizi. O dobrim ljudima. Nekada, kad su bili bolji. Kada smo bili, da. Prolazeći kroz Stalać, godinama i dopred sam odlazak Ranka Munitića, družili smo se uz kafu i piće u ćošku nekog bistroa, kao zaverenici, pripremao je knjigu o ocu. Ispričao sam mu istinitu priču iz detinjstva. Ranku se veoma dopala i zamolio me da napišem, a on će dodati komentar. Bila je treća ili četvrta godina kako smo našim Fićom odlazili za Kruševac da tamo sa Nanom i dedom i ostalim članovima očeve familije provedemo leto. Kod Stalaća je postojao most preko Južne Morave kojim su prolazili vozovi, automobili, zaprežna kola i poneki hrabri pešak. Znalo je da se čeka i po sat, dva, dok ne prođu svi vozovi. Jednog leta 60. ili 61. ne sećam se tačno, stajali smo u dugačkoj koloni, čekajući da se podigne rampa. Pored nas je prolazila pogrebna povorka. Bilo je puno ljudi, svi u crnini. Muškarci su nosili kovčeg prema obližnjem groblju. Mnogi su plakali, uobičajene naricaljke naricale. Tada je neko iz povorke primetio oca kako sedi u fići. Majka je bila pored, a ja sam sedao pozadi. Počeli su prvo da se smejulje i stidljivo pokazuju prstom na oca. Onda su počeli glasno da se smeju i prilaze. Otac je otvorio prozor i izjavio saučešće. E, tek onda je nastalo plakanje od smeha. Cela povorka je opkolila našeg malog Fiću. Otac je morao da izađe. Pozdravljao se sa svima. Sve što je bio ozbiljniji, oni su se sve više smejali. Ljubili su ga, hteli su samo da ga dotaknu. I oni muški što su nosili kovčeg, spustili su ga na sred puta, pa prišli i oni, zagrlili ga, neko imao fotoaparat i slikao oca sa celokupnom pratnjom. Onda se rampa podigla, kolona automobila krenula, pratnja se vratila, podigla onog mučenika sa prašnjavog puta, opet su se začuli plač i lelek, a mi smo nastavili put. To je priča, a Ranko je napisao, vezano za neko drugo ime. Ova priča delovala bi otkačeno, crnohumorno, čak morbidno. Vezana za čkalju, deluje prirodno. Teško je zamisliti slikovitiju metaforu o pobedi osmeha nad suzom, topline nad hladnoćom, života nad smrću. Možda u takvoj pobedi leži najlepše i najviše do čega se umetnik može dovinuti. Pogotovo onaj koji celog svog života daje.